prvo teško breme, sam je napravio neke velike greške, to su sve onako užasni deficiti. On odavno ni sa kim ne razgovara. On je digu ruke od toga. Ja sam mislio da treba da ode u Kragujevac na ono sretenje pre godinu dana, da ode tamo, ode onu Miloševu crkvu, da upali tamo sveću. To je prva novovekovna crkva Srba, posle 400 godina smo je digli tamo. Miloš. Da kaže, evo, došao sam u prvu srpsku političku prestonicu, kulturnu prestonicu, pa tu nam je prvo pozorište, pa tu je bila prva skupština, pa prva fabrika, industrijsku prestonicu, evo, došao sam tu među vas na sretenje, da se srete s vama. Kaže, deco, recite šta da uradim ko predsjednik. Da li je to nedostatak hrabrosti? Ja sad ne znam. Ja nemam utisak da je sad neka kukavica i da bi ga tu da je to sad bio neki čin hrabrosti da se tu dođe. Ja jednostavno mislim da je prosto njegov način razmišljanja, političkog delovanja drugačije. On se opredelio da ode u Sremsku Mitrovicu. I tamo je držao onaj miting gde je Dodik pevao. Ja sam mislio da je to trud kada treba da sede se razgovara, ne da se napravi politički front prema univerzitetu. Pa da onda još izabereš da imaš svoje studente. Pa da onda... To je postalo besmisleno. Mi smo vodili protest, mi smo bojkotovali nastavu. Nikad nisam branio nekom dodira nastavu, ako sam vidio ako hoćeš. To je bilo tu, mi smo bili u tom vremenu superiorniji zbog okolnosti u kojima smo živjeli. Ova deca danas nemaju tu privilegiju. Još je refleks onog života pre 90-ih bio prisutan među nama. Ovo je danas zverinjak jedan. I oni su mogli uradili, prepešačili Srbiju uzduž i popreko, čekajući da se pojavi neko. Neka stranka da iskorače, kaže se to govorimo, da imamo šta ćemo, gde ćemo, kako ćemo. Evo ga plan ovaj.